Poštovani gledalci, dobroveče. Na kanalu ste televizije Blace, emisija Razgovor s povodom. Večeras razgovaramo sa predsednikom opštine Merošina, gospodinom Bojanom Nešićem. Dobroveče i dobro vi došli u naš studio i u naš grad. Dobroveče, bolje vas našao. Kako ste? Pa, prilično dobro. Hvala vam što ste izdvojili vreme, pored tolikih obaveza da budete naš gost večeras. Hvala vam što ste me pozvali. Znam da imate puno obaveza. Pa, eto ono što me interesuje na samom početku, šta je opština Merošina dobila time što ste vi došli na njeno čelo? Pa ja ne mogu da kažem prvo da pozdravim sve gledalce televizije Blace, da se zahvalim opet na pozivu. Ovo je prvo gostovanje na televizijskoj emisiji od kad sam postao predsednik opštine. I vam se zahvaljujemo na tome. Šta je opština dobila? Pa dobila je prvo čoveka koji neće da propusti da pomogne opštini u kojoj živi, čoveka koji živi na teritoriji opštine, što u prethodnom slučaju nije bio slučaj, i čoveka koji se godinama bori za ostvarenje ciljeva kakvi bi trebali da budu: pravda, rad, poštenje. Ne kažem da moji prethodnici to nisu radili, ali ja mislim da ću se ja boriti mnogo jače i mnogo žešće od njih. Vi ste na funkciju predsednika opštine došli 7. novembra i šta je ono prvo što ste uradili? Ja sam došao 7. novembra s mesta predsednika Skupštine. Prvo što sam uradio, pozvao sam internu reviziju koja će uraditi revizioni postupak u dva javna preduzeća, a već koliko danas krenut će sa revizijom i ostalim javnim preduzećima, i reviziju opštinske uprave, isto tako kao i u javnim preduzećima. I hoćete li nešto više da nam kažete o reviziji? Pa mi smo, kad sam došao na mesto predsednika opštine, bili smo u vrlo nezgodnoj situaciji, jer smo imali, kao i danas, veliki broj ljudi koji po zakonu nisu mogli da budu na tim mestima u javnim preduzećima. Imali smo prekobrojno zapošljavanje i bili smo u opasnosti da nam ministarstvo ukine transfer. Isto tako, zakon o javnim nabavkama nije ispoštovan na više mesta, plaćanja nisu tekla po planu, po NIN obrascu, što je u skladu sa zakonom, tako da smo iz te strane bili pred blokadom i pred ukidanjem transfera. Danas, evo već danas je stigla revizija od ovlašćenih revizorskih kuća, naloženo je da se isprave nepravilnosti koje su već danas u toku dana krenule u realizaciju. Dakle, napravljene su komisije koje će ispitati i podneti prijave protiv tih koji su odgovorni za takvo stanje, a propusti će biti uklonjeni i već su uklonjeni. Vidim da se jako bojite za opštinski račun i sazvali ste čak i konferenciju za novinare oko blokade opštinskog računa. U tom momentu kada sam ja došao na mesto predsednika opštine, skoro da je bilo neizbežno da ćemo izgubiti transfer iz Republike. Međutim, nekako smo prošli, verovatno i ne samo zahvaljujući umešnosti rukovodioca u opštinskoj upravi. Imali smo, znači, i sreće, dosta sreće što je prošlo bez toga, ali nadalje ne smemo da se oslanjamo na sreću i morat ćemo da ispoštujemo zakon u tom delu, znači oko viška broja zaposlenih, prvenstveno, i oko zakonitosti plaćanja iz opštinskog budžeta preko trezora. Koliko opština Merošina ima više zaposlenih od... Pa ovako, ovo što danas, po današnjim podacima, to je 5 u opštinskoj upravi, 2 u Domu kulture ili biblioteci, 4 u Direkciji za izgradnju i nekih 13 ili 14 u Domu zdravlja. To je ono što po današnjim podacima, sad vidjet ćemo nadalje da li će tu biti još nekih promjena, ali to je ono što znam danas. Šta je sa
opština Merošina sa njenim selima, koliko Merošina ima? Merošina ima 27 sela, prilično je razuđena, 45-50 km od jednog do drugog kraja opštine. To su uglavnom mala naseljena mesta od 150-200 do 600-700 stanovnika, dok je centralno mesto Merošina sa otprilike 1200 do 1500 stanovnika. To su živa sela s obzirom da je Niš nedaleko, koliko imate do Niša? Jesu živa, za razliku recimo od opštine Gadžin Han ili Svrljig, gde se rubna sela polako gase. Međutim, počinje trend i kod nas da se sela koja su udaljenija od samog centra polako nestaju i smanjuje se broj stanovnika u tim selima. Svi se, znači, prebacuju u velike centre, idu ka Nišu ili ako ne ka Nišu, onda ka centru, ka Merošini. Merošina je i opština Višnje. Iako poznate, imate tu manifestaciju koja traje i koja živi već dugi niz godina, pa koliko pažnje posvećujete samoj opštini i ovoj manifestaciji i samoj Višnji? Da, pa mi kao mala opština i nerazvijena opština, uglavnom mi živimo od Višnje. Privreda je u veoma lošem stanju, praktično da ne postoji, i glavni prihod svih, uglavnom, znači skoro svih građana, je ta oblačinska višnja. Do sada je i bilo poklanjeno pažnje i ne i manifestaciji i samoj oblačinskoj višnji. Od prošle godine organizovana je jedna malo veća manifestacija, gde je bilo po nekim procenama od 5 do 7.000 ljudi sa finim programom. Nadamo se da će ove godine biti još posećenija sa bolje osmišljenim programom, bolje organizovane i tako da. Vidim da timski radite i timski sarađujete. Sa vama večeras je došao i čitav vaš tim ljudi. Koliko ljudi je oko vas i koliko je to za vas značajno i bitno? Pa znate kako, ja sam dugo u politici, ali kao opozicionar, i nisam navikao da igram kao, nisam solo igrač, kako kažu. Uglavnom se to radi timski, odluke se donose timski, tu je otprilike 4 do 5 ljudi koji su stalno sa mnom, stalno u kontaktu, stalno u dogovorima, u razgovorima, u radu, tako da je mnogo teže pogrešiti kada iza vas stoje 4 do 5 ljudi i mnogo lakše doći do nekog rešenja ukoliko se timski radi. Odgovornost je naravno na meni kao prvom čoveku opštine sada, ali imam poverenje u te ljude, dugo godina smo zajedno, dugo godina smo i prijatelji i u stranci gde sam bio i u stranci gde sam sada, znači to je Srpska napredna stranka, došli smo iz Srpske radikalne stranke, to je isti tim ljudi, poboljšan za još par ljudi koji su tu oko mene. Imamo poverenja jedni u drugi i nadam se da ćemo nadalje tako funkcionisati. To sam pitala baš upravo i zbog ove manifestacije koju najavljujete, a ona je u kom mesecu, u junu, julu, je li tako? Ona je u julu mesecu, početkom jula meseca. Uglavnom, to na kraju određujemo mi sami. Zato i kažem, timski rad. Jeste se možda malo nosili time što vam je opština Blace i partner u Action 4 projektu, pa nešto malo i saradnja i oko ove manifestacije, pa malo ugled na Blace i tako dalje. Možete nešto da vam kažete? Eto, baš je. Da, evo ja, znači, kao predsednik Skupštine nisam znao šta se dešava sa Action 4 projektom. To je i naime projekat Evropske unije namenjen poljoprivredi u kojoj su kooperanteri, gde smo mi kao nosioc projekta, kooperanteri opština Blace, RRA Jug i zemljoradnička zadruga Oblačina koja se bavi otkupom oblačinske višnje. Pre par dana sam dobio informacije o Action 4 projektu.
Pozvao bih i nadležne iz opštine Blace da mi se jave, pošto nismo ostvarili još uvek kontakt, informacija je prilično sveža. Dobar deo projekta odnosi se i na opštinu Blace i na šljivu, normalno i na višnju, ali vama je, koliko znam, ovde aktuelnija šljiva. Znači, radi se o zaštiti šljive, o podeli samih sadnica, tog voća, kod nas višnje, o savetovanjima stručnjaka, o nekim posetama opštinama koje su kooperneri iz Nemačke, Italije i tako dalje. Vidim da, kad kažete podela sadnica i uopšte o ovom projektu, imate usku saradnju sa poljoprivrednim proizvođačima. Šta je ono što je najbitnije za poljoprivrednog proizvođača i šta je ono što oni kada dođu kod vas kao predsednika opštine traže? Šta im je prioritet, šta je neophodno za njihove potrebe? Prvenstveno stabilna cena i siguran plasman proizvoda. Što se cene tiče, tu ne možemo da utičemo mnogo. Probali smo prošle godine u nas par iz rukovodstva, iz opštinskog rukovodstva, da probamo preko Ministarstva poljoprivrede. Međutim, nismo uspeli da postignemo bilo kakav dogovor sa hladnjačarima i cena je bila takva kakva je bila. A što se tiče sigurnog plasmana, to ćemo probati da već, znači već sutra i u četvrtak probamo da sa našim ljudima iz hladnjače Aleksandrovo i Ministarstvom privrede i poljoprivrede nađemo rešenje za otkup tih poljoprivrednih proizvoda, a time i povećamo verovatno otkupnu cenu proizvoda. Je li ima ljudi koji se vraćaju na selo iz tih nekih visokih gradova ili samo ono kada odu u penziju? Pa sad, kako da vam kažem, ja ne vidim mlade ljude koji dolaze iz grada u selo. Nažalost, mi jako smo veoma blizu Niša, znači na 15. kilometra od centra Niša i dalje nemamo dovoljno dobre uslove i ne možemo da se pohvalimo dobrim uslovima za život. Prvenstveno, to je ono što će biti prioritet ove naše koalicije i nove vlasti koja je sada na teritoriji opštine Merošina, poboljšanje infrastrukture, prvenstveno i poboljšanje života za ostanak na selu, kako starih, tako i mladih, znači prvenstveno saobraćajnice koje su u lošem stanju, infrastrukturna mreža vezana za znači kanalizacija i vodovod, električne instalacije i normalno ono što je za našu najmlađu populaciju vrtić i škole. Upravo sam vas zbog toga i pitala, pošto vidim da puno dajete vrtićima i školama i pažnje i nadam se i novčanih sredstava, jer ne bih mogli verovatno bez lokalne samouprave. Da, jedini način je da zadržimo te mlade ljude na selu i moje deca su prilično odrasla, ja sam to prošao i znam kakvi su problemi kada vam dete ide u vrtić koji je u lošem stanju, gde nema dovoljno didaktičkog materijala za rad, nema dovoljno igračaka, gde su podovi ruinirani. Znam kako je kad je škola u izuzetno lošem stanju, kada nastavnici nemaju praktično, učitelji pa posle nastavnici nemaju za osnovna sredstva, tako da smo rešili da probamo, nadam se uspešno to privedemo kraju, da završimo sve osnovne škole, dovedemo u red i vrtiće i osnovne škole, što se tiče prvenstveno mesta za boravak, učionica i škola, a posle toga i tog osnovnog materijala koji je potreban za učenje deci. Ja mislim da smo u ovoj godini dosta toga uradili, garantujem da će sledeće godine, 2014. 100% škola koje rade na teritoriji opštine Merošina biti renovirano i dovedeno u red. Pa šta je sa investitorima? Da li ih ima? Da li planirate možda da dovedete nekog investitora u opštini? Pa dolaskom na vlast pre godinu i skoro godinu dana, mi smo
napravili jedno odeljenje, u stvari to odeljenje je bilo formirano pre našeg dolaska, ali nije funkcionisalo. Oživili smo Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, doveli 7 mladih ljudi koji su upravo u početku radili volonterski bez ikakve naknade, sada su to ljudi koji stažiraju, dobili su neku nadoknadu za to stažiranje, to su ljudi koji su završili fakultete i nisu nigde do sada radili, izuzetno sposobni i vredni ljudi, i omogućili im da naprave nove projekte, da donesu nove ideje i da pokrenu neka dešavanja u sferi konkurisanja i u, ajde tako kažem, krenuli su lovne investitore i mogu da kažem prilično uspešno, jer po onome što sam čuo, pa i od njih, i evo ako sam toliko dugo u politici, od njih isto može mnogo šta da se nauči, jer su stalno u pokretu. Da bi doveli jednog investitora, potrebno je uputiti i razgovarati sa 200 njih, da bi jedan došao. Mi smo uspeli da dovedemo jednu malu investiciju, to je prerada drveta i izrada peleta, to treba da krene sa radom već sledećih dana, a u pregovorima smo sa jednom singapurskom firmom, singapurskim investitorom koji treba dođe narednih dana za izgradnju jedne fabrike prirodnog soka na teritoriji opštine Merošina, i to je znači samo soka, koliko ja znam, soka od višnje koji bi bio plasiran u inostranstvu nekom nas. Što je sasvim logično. Znači, bit će zapošljavanja novih radnih snaga u tim fabrikama, bez obzira što najavljuju za 2014. Da, mi ćemo se truditi svim snagama, mi smo mala opština i imamo mogućnosti da pokažemo mnogo time što će čak i mali investitori koji dođu za nas mnogo znače, i znači takva investicija koja bi zaposlila 50-ak ili 100 ljudi je za nas ogromna investicija, tako da mislim da možemo da pokažemo neki uspeh u tome sledećeg godina. Vi ste relativno mlad predsednik opštine, kako se nosite sa tim? Pa ne bih rekao da sam mlad, naime, mlado se osjećam, ali ipak imam dosta godina, 40 mi je godina, dugo sam u politici od 9... Da su najbolje godine. Pa možda, ali ipak mnogo, ja se sjećam dana kad mi neko kaže da ima 40 godina, star čovjek, šta će prošlo mu, međutim, evo, ja osjećam se mlado, dugo se bavim politikom, od 93. godine sam ušao u političku partiju, počeo sa opozicionim radom i do 2006. bio u opoziciji, a do sada nisam bio na mestu predsednika opštine, ovo je nešto novo za mene i novi izazov, i nadam se da ću se u njemu lepo snaći. Nosite se dobro sa tim. Nadam se. Kakva je vaša saradnja sa drugim lokalnim samoupravama, sa drugim opštinama? Da li nešto malo kopirate od njih? Pa znate kako, ja, da kažem narodski, nećemo da izmislimo toplu vodu, sva dobra iskustva prenosimo iz drugih opština, ono što je dobro iskombinujemo, ono što vidimo da je loše odbacimo normalno, ne želimo da ponavljamo greške. To su uglavnom razni projekti koji su vezani za SKGO, USAID, NALED, znači učimo od tih ljudi koji već imaju nekih iskustva u tome. Tu su pomoćnici predsednika koji su stvarno ljudi koji samo to rade malte ne 24 časa dnevno, i pa ne mogu da kažem da smo izmislili nešto novo. Dobro, ali to je ono što je najvažnije, što rekao smo u ovom večerašnjem razgovoru, timski rad je u stvari najbitniji i najvažniji u svemu tome. Jeste. I najbitnije i najvažnije je da se vi jako dobro snalazite na čelu jedne lokalne samouprave kao što je Merošina. A još je rano da kažem da se dobro snalazi, vreme će to da pokaže, ja sam vrlo kratko na ovom mestu, nadam se da ću se lepo snaći i da će i građani opštine Merošina imati
nešto od toga što sam ja na mestu predsednika opštine. Nadam se normalno kao i svaki normalan čovjek da ću ostaviti traga iza sebe na teritoriju Merošine i da ću ostati po nečemu u pamćenju. Znate šta, ja se vama puno zahvaljujem na ovom večerašnjem gostovanju, što ste izdvojili vremena da dođete pored obaveza koje imate, a svi jako dobro znamo šta i kako radi jedan predsednik opštine. Prvi put rekao ste da ste na televiziji, što je nama jako i veoma drago. Hvala vam na svemu tome. I eto ono što nam ostaje, možete da pozdravite sve one koji nas gledaju, a gledamo se i putem GSS mreže u Evropu i Ameriku. Hvala vam. Hvala vam puno. Odazvaću se na svaki poziv kad god pozovete. I ovo jeste prvo moje prijavljivanje, a nadam se da nije bilo loše. I poslednje, nadamo se da ćemo se družiti i dalje. Još jednom da podsjetim naše gledalce, moj gost u večerašnjoj emisiji Razgovor s povodom je gospodin Bojan Nežić, predsednik opštine Merošina. Ostanite dalje na kanalu televizije Blaca. Prijatno.